Pa jebi ga. Braći moja, ja sam kriv što ne čitam onaj Instagram kad mi ljudi pišu, no. A upravo sam pričao sa jednim Dukijem i vidim tamo neko mi piše ukrosi thumbnail, ukrosi thumbnail, ukrosi thumbnail. Bog te smiša malo ga poljubim. Ne, braću, nisam ukrao thumbnail, čuo sam se sa Dukijem i jest ukrao sam ga na neki način, zato što na Discord serveru vi koji šaljete te thumbnail u free roomu za thumbnail dizajnere, mislio sam da je to free to use, otko sam znao da je to od nekog Dukija. Tako da sam razgovarao sa njim i sve sad to u redu što se tiče toga. Želim samo da kažem nešto o ovom videu pre nego što uopšte upalim live stream na dolar gospodar, ću tamo istrimati jedan stream sad i onda ću se baciti ovamo na Fortnite Balkan Live oko, nemam pojma tamo kasnije, nemam pojma, oko 10 najverovatnije. Braću, slušajte ovako. Ne znam ni odakle da počnem i šta sve da ispričam, jer nekako mi je glupo da pričam toliko tom i da dajem toj celoj situaciji toliko pažnje. Ja ne radim ništa, braćo, bez razloga i pogotovo neke stvari koje moram sad u poslednje vreme da radim. Radim kako bi odbranio sebi sve ona govna što neko iz sere, braćo, i izlaže, pa nebitno ko da je. Znate, kada je bio neki fazon sa Spalatom, mnogo veći youtuber, nisam mogao da dopustim, braću, da koliko god da neko ima sabova, da bilo šta priče i laže i spominje i govori. Da li on to radio da zbog publike ili donatora ili otku znam zbog čega sve. Nisam mogao da ćutim, morao sam da branim sebe. Najbolje, braćo, da ćutite i onda kao buraz ćutiš i onda jeste kao tako si, loš si. Ne, braćo, ne mogu to da radim. A no, nastaje novi problem, što se tiče Mihe, za koji ste vi već vjerovatno čuli svi. A znate da smo bili u nekoj saradnji i da smo radili zajedno, no, neki sad fazon govore da malo je glupo, dao si mu 13.000 V-Bucks-a i on je tebe ono kao iskulirao, otkačio. Na čega moram da reagujem i da vam kažem nešto, braću, što Miha ne... kako me bolu leđe. Što vam Miha uopšte ne govori i što vjerojatno ne znate, znate samo njegovu stranu priče. A vi ga pitajte da vam pošalje on njegov chat i na Discordu i sa Instagrama da vidite sve šta sam ja to njemu rekao. Jer neki mi tamo pišu vrati Mihi pare, vrati Mihi pare, kao da sam rekao da mu neću vratiti. Ali kako da mu sad, na primjer, posle svega bilo šta pošaljem kad toliko laže, šera na story tamo, svašta neke gluposti piše. Moje sestri mlađi piše koja nema nikakve veze s tim. Njegovom ocu sam poslao friend request na Facebooku, a nemam telefona jer je podelio moj broj telefona, telefon zvoni, eno kartica tamo na polici stoji, ne želi mi da je ubacim u telefon. Njegov otac se ne javlja uopšte na Facebook, nije ni teo friend request da prihvati. Ne bi sad ni da pokazujem, ostavio sam mu komentar na Facebooku na jednoj slici. No, sad ću vam kažem celu poentu. Vi svi što mislite, a dolar, dolar iskoristio Mihu, uzeo, dobio 13.000 V-Bucks-a i sad mu više ne treba. Braći moja draga, slušajte sad ovako. Vi svi znate da je dolar sam, sa braćom normalno, sam prodavao akaunte i nije mu trebao Miha uopšte. Šta će njemu Miha ako dolar već prodaje akaunte i već od toga zaradi i opet kupi novi, sve tako u krug. Šta će njemu Miha da on daje Mihi akaunte, da Miha proda i onda da Miha šalje njemu nazad pare. To je znači čista moja dobra volja bila što sam ja odlučio da sa Mihom bilo šta radim. I da mu pomognem, prvenstveno bilo da mu pomognem da zaradi, da kupi akaunte. Verovatno vam Miha nije rekao ni to, a verovatno vam nije ni rekao da sam mu dao 20-ak, 30-ak, 40-ak Fortnite akaunta,
od kojih su verovatno pola vas koji gledate ovaj video dobili od njega po neki kako bi mogli dalje da serete nešto u vezi meni, kao Miha mi dao, kao on diskenjam nešto, Miha najbolji dolar govno, lol. A vi se zapitajte, braću, odakle njemu ti si akaunti, s obzirom da nema PayPal da ih kupi, a ja imam, ja sam to kupovao. No, ne samo što sam kupovao za sebe, odlučio sam da ja stanem sa tim, ne kupujem sebi, prodajem, već da ostavim njemu to, da on to radi, a ja radim ono što radim na YouTube i da me ne zanima to drugo. Poverio sam njemu, sve to, verovao sam mu, dok sve sa ovo nije nešto desilo i iskomplikovalo i dok on nije počeo da širi laži, priča, preti njegov ćale kako će da dođe neko kući kod mene po neke pare, kao da sam rekao da neću poslati. Pišu moje sestri, tamo pravi neke story i tako dalje. Braće moja draga, ne samo što dobio akaunt od mene, znači, jedini sam ja od svih vas koji su toliko dobri sada sa njim i koji mi šalju neke poruke, javi se Mihi, zašto si zajebo Mihu i tako dalje. Vi stavite prst na čelo, na glavu, bulju, ne znam ja gde gurnite, negde stavite, uradite, pa razmislite da li je jedan od vas, od svih vas koji ste toliko opasni i toliko toliko sve nešto kao dolar ovo, Miha ono, samo razmislite da li je jedan od vas hteo da pomogne Mihi. Ne, zašto bi pomogli Mihi, boli vas kurac za Mihu. Ali odjedno vas ne boli od kad možete možda neki akaunt da dobijete od njega koji je najverovatnije dobio od dolara. Jeste on meni dao jedan akaunt od 13k V-Bucksa, ali da li vam je Miha poslao sve one uputnice, sve one papire da je uzimo novac iz pošte po 10.000 dinara, 5.000 dinara, 6.000 dinara, što se samo sećam što mi je poslao, a onu celu fioku što ima i čuva nije poslao. E sad vi njega pitajte koliko je on novca zaradio od kad je upoznao dolara, koliko je followera dobio, koliko je prodao akaunta, koliko je akaunta dobio dolara, koliko ogromnu reklamu je dobio dolar, jer prvenstveno ako jedan dolar ne uradi reklamu za tog Mihu koji je niko i ništa, kojeg niko ne poznaje i ne kupuje od njega, ko će uopšte kupiti od njega, braćo moja? Znači, ne bi on napunio tamo, braću, celu fioku onim postnet uputnicama i izračunao preko 20-30.000 dinara najverovatnije u prodaji akaunta. I ne samo što ima te papire, već i sam govorio dolare, uzeli smo danas 10.000 dinara dolare, uzeli smo, ne kažem braćo, i on je meni poslao 1.000, 2 i tako dalje, ali ono što sam ja njemu učinio da on zaradi toliki silni novac, ne može se meri sa onim što on meni dao. Da bi na kraju, kada ja sad odlučim da ne želim više s njim da sarađujem, on meni tu nešto kenji, neće da me pusti. Znači, neću da se dokazujem i neću sad toliko da pokazujem sve što imam da pokažem. Imam mailov, imam sve, gde on piše, ajde da se dogovorim, ajde opet da radimo. I tako dalje. Nema potrebe za tim i neću to da radim. Ako bude trebalo, uradit ću, zašto da ne, pokazat ću i sve slike što pisao moje sestri i svašta nešto što je izastrao. Ali eto, čisto ajde da se oglasim bar ovako, da ne bude jedno dolar se sakrije u crnu rupu i ne sme da izađe zato što je iskoristio Mihu. Ne, braćo, dolar je sasvim radio sam dobro, dovoljno, i nije mu trebao niko. Da. Dolar znači nije se dolar javio Mihi, nego se Miha javio dolaru. Miha ne bi imao pola tih fa akaunta da nije dolara i njegovog PayPala koji je rizikovao svoj PayPal, da mu bude refundan, da ode mu minus, da me neko zajebe i onda ja te pare da moram da vraćam. A niste vi, braćo, jeli govna, i niste vi imali neki strah razmišljajući šta bi moglo da se desi ako neko refunda sa taj novac koji od nekog tamo mu proda akaunt, pa taj neko šalje meni, pa ja taj novac moram da kupim akaunte, a dok kupujem akaunte da me on smara i na telefon i na live i svugde negde da me požuruje, da ja moram da trčim i da
brzam se pa još nešto i da sjebem pa posle ja da plaćam penale. Ne braćo, vi samo znate ono Miha dao dolar u 13.000 V-baksa. Nažalost, nije braćo sve tako kao što vi čujete isto na prvi pogled. I ne znam zašto svaki put kada se nešto ovako desi određeni ljudi kao ja imaju potrebu da objasne, ali jebi ga braćo, jedino to valjda i možemo sa trenutno. A žalosno je što jedan tako mali klinac kojem pomogneš i jednostavno hoćeš da završiš sa njim, da više nemaš više nikakvog kontakta, a on jednostavno neće da pusti, jer naravno braću, zašto bi on pustio dolara kad dolar ima PayPal i može da mu pravi pare, ne? Ne bi ni ja možda, to jest ja lično bi, zato što nisam taj tip da budem tako jadan i da ne znam ni ja šta, momenat. Molim! Moja kafal ću kuvam novu. Ako nisam, da, moja ostavi, sad ću. Zaboravio sam se sko kafu, još se gledam da mi je kafa. Znači, otprilike to je to, braću. Znači, svi ste vi od tih V-Bucksa dobili po neki gift, ako ne svi neki jesu. Pa čak i neki koji su dobili gift, nešto, ovaj Miha mi šalje razne neke slike, ste tamo izasrali nešto, bezobrazan nešto, nije fair i tako dalje. E pa braće moja draga, baš mi je žao, moram da vas razočaram, dolar je ispo fair, jednostavno više ne želi da mu neko tamo diktira kad će da nešto pošalje ili uradi, jer mu nije moranje braćo, da mu neko zapoveda. Zato sam i počeo na ovom YouTube-u da ne moram slušati tamo neke debile starije, a nisam verovao da mogu i ovi mlađi biti toliko debilni, burazi, dosadni, baš toliko dosadni. Klinac koji nema ni malo obraza ili poštovanja da i kod drugih ljudi po streamovima smara i ne znam šta tamo sve piše i nevezano i vezano za mene. Nekad je dobar, nekad nije, sve zavisi valjda. Ne znam šta se s njim dešava, ono, znači, on je tip osobe koji, znači, je sad normalan, sutra već nije. Danas može da ima, danas je strpljiv, danas razume šta mu kažem, sutra da ništa ne razume, ništa ga ne razumem. On misli da svi mogu da fazo, znači, skaču, rade kad on to kaže, valjda je to naučio tako kući, nemam pojma. Mnogim moderatorima, muškim, ženskim, govorio da su kurve, da su svašta nešto ludo i bezobrazno. Njegov ćale nešto preti kako će šalje neke ljude kod mene kući po tih 8.000 dinara koje sam ja njemu napisao, poslaću ti brate, samo jebeno sačekaj da prođe korona, hoćeš, to sam i na streamu rekao, šta hoćeš da zakačim golubu za jajca, pare u gumicu i da ti doleti do kuće, ono totalno debilno ponašanje, nekako sve više liči da je namerno takvo ponašanje kako bi, nemam pojma, ni ja šta tu nešto ispalo. Jezivo braćo, pa sad vi razmislite da li bi vi trpeli tako nešto i dalje sarađivali sa nekim ko jednostavno nije dovoljno zreo da možeš raditi posao sa njim. Jeste svaka njemu čast što je snalažljiv i što se trudi i što je toliko dosadan i što gura, jedino to da, ali ne možeš samo sa tim da očekuješ da svi ljudi sad oko tebe rade sve što ti kažeš, kad ti kažeš, braće moja. Ako vi mislite da ja lično radim kao drugi youtuberi, da samo sedem ovde sad za ovaj komp i stisnem dugme, upalim stream, ja sad streamam, braće, uopšte nije tako. Pre nego što upalim stream, dva sata pre toga tu se nešto drugo radi. I onda kad prođe ta dva sata, još pola sata se proverava i tek onda se pali. I onda, sami znate, na Instagramu ni ne čitam poruke, jer ne mogu da stignem, mail, znači ima tu mnogo, mnogo obaveza. Ono, kad ugasim stream, tek sad vidim da sam mnogo umorniji i mnogo, ono, samo bi da zablejim i da gledam neki film i da ne radim ništa, nego, na primjer, kad bi radio neki fizički posao, stolari ili šta god da radim, u firmi, bilo da je. Znači, psihički umor je totalno drugačiji, jednostavno ne možeš da se pokupiš ako ti mozak ne radi, džabe ti hoćeš kad ne može.
Ja bih volio da mogu da imam dva mozge i šest ruku i da radim sve te operacije kao robot, ali jednostavno ja sam braćo čovek i jednostavno ne mogu sve da postignem to. No, odlučio sam da ne radim više sa njim jer je dosadan i nestrpljiv i nekada sam ja mnogo žurio, ali nikada ni blizu kao on. Imao sam strpljenje i poštovanje prema starijima. Ne bi, ako imam problem sa nekim, ne bi ja sad tu nešto kao pretio da ću nekog da šaljem na kuću, ne bi pisao tom kogo daje, ni jednom članu porodice, mlađem, starijem, no ja sam imao prilike da mi pišu mlađoj sestri koju volim više od sebe i da se to nije možda desilo, samo bi mi bilo mnogo, mnogo nebitno, ali sada već kada je i ona upletena u to i kad joj ovaj debil piše i ko zna sve ko već od tih debila što je on šero na onaj njegov fucking Instagram, već je loše, braću, i bezobrazno. Ja ne mogu da ćutim takvim ljudima, pa makar sutra dobio batine. Uvek sam bio takav i uvek ću biti takav. Jednostavno, neću drugačije, ne znam drugačije i ne mogu drugačije. To je totalno jače od mene. Znači, meni kažu svi sad, ćuti mani ga. Ovaj kaže, nemoj to da radiš, ne znaš ko može. Braće moja draga, može kogod hoće, šta god hoće. Svi mi možemo. Ali možemo da biramo da li ćemo da ćutimo i budemo pičkice neke i dozvoliti da nam svi se ukenjaju u život i diktirati šta god, ili ćemo bar malo pokazati silu, što bi Leo rekao. Znači, ako se ne odreaguje i ako jednostavno budeš pičkica, još više će te jebati ako budeš pičkica i ne odreaguješ, svi će misliti da si u stvari ti kriva, ne ta osoba. I naravno, braćo, nije sad ovo neki video da ću ja, nemam pojma sad nešto, ja kao sad pričam, ja sam najpametniji, skroz suprotno. On se pravi najpametniji da sve zna sa svim onim porukama na Instagramu, svim onim spamovima, pravi mali 300 profila, piše razna govna, ono. Jednostavno, meni nije ništa od toga potrebno. Znači, ja nisam se njemu javio, on se javio meni. Dolar je njega reklamirao. Dolarov PayPal je mogao da bude ugašen i sasta nešto, jer je dobio novac od ko zna sve tamo koga. Morao da kupuje mih i akaunte, morao sve te akaunte da preuzme, da menja e-mailove, da piše tamo neke razne kodove, da ih preuzme, da sve uradi kako treba. Pod onim pritiskom njegovim da non stop cima i zove, da non stop zove na Facebook, da non stop zove na telefon, morao sam s njim da se borim dok sam radio sve to, morao sam da razmišljam da se on ne naljuti, ne pomisli nešto, jer jednostavno nije razumeo kad mu kažem čekaj da završim pa ćeš dobiti sve. Jednostavno je vrlo mladi, nema pojma šta radi sa sobom, koliko vidim. Verovatno će ga to i skupo koštati u životu ako ne nauči da bude strpljiv i bude malo normalniji nego što jeste i ne naziva svakog kurvama, debilima i svakakvim nekakvim imenima jadnim. Ono, ne znam koliko on ima, on je možda i stariji od moje sestre, ali on nije punoletan. Pa mu dobro čak dođe dolar, zašto da ne, može dolara da zaradi, može dolar da ga izreklamira, zaradio je dosta para, braću. Ja sam mogao tih 30-40 akaunta što su mnogi od vas dobili, kako bi mogli tu nešto da mi kenjate preko njegovog storija i mislite neka tamo sranja. Dolare je mogao to sam da proda, braću. Vi dobro znate da sam prodavao akaunt i bez njega i da je sasvim bilo dobro, da nisam žurio, da nisam ja ništa tu i čak sam govorio po streamu, neću da žurim. Tako da je tu sve jasno i nema tu više šta da se priča. Svaka njemu čast za sve što je učinio za meni, treba da učini. I nije dovoljno učinio, šta sam ja, braćo, neki tamo lik koji će da dobije sad fazom 13.000 V-Bucksa, yeah, dobio sam 13.000 V-Bucksa, sad ću da giftam svima nešto, i onda ću posle da pušim kitu i slušam kako svi govori, iskoristio si Mihu. Svaka čast, braćo, za sve vas koji ste dobili nešto od mene, i onda posle mislili da je dolar iskoristio Mihu, pokazali ste pravo lice koliko ste u stvari
Koliko vas u stvari boli uvo za sve što se dešava ili jednostavno gledate samo korist neku. Tako da to je to, neću više da radim s Mihom ništa. No, neko mi je rekao da sam ukrao neki thumbnail, to sam spomenuo, pričao sam sa likom, nisam znao, brate, ono, sa Discorda sam uzeo, lik mi se javio sa OK, sa 5. Šta znam, braćo, nemam potrebe da kradem, ne želim da kradem, ne treba mi ovo sad što se dešava, pa sad možete da skontate zašto bi dolar uopšte bilo šta krao ili uzimao, zašto bi ja to radio, braćo, zašto bi, nemam potrebe bilo koga koristiti, nemam potrebe bilo koga koristiti, jer sve to što Miha sad tako lepo radi, radi zato što mu dolar pomogao, i sve što je možda nekom od vama dao je zato što mu dolar dao, a vi ako hoćete da mislite da je on dolar iskoristio, slobodno mislite, braću, uopšte me ne zanima. Meni je bitno da sam skinuo to sa glave njega, pogotovo da više ne moram da slušam te njegove gluposti, braću, i da ja trošim svoje vreme na njegove zebanci, da mi on zapoveda kad ću da odem u poštu i kad ću da dignem novac. Da li je to korona ili padale bombe, ti moraš pa moraš jer to je Miha Ludak. Kako kažu koji su ga svi tukli u školi, ne znam da li je to istina, nije ni bitno. Uvek će biti dve strane, neki koji će verovati njemu, neki koji će verovati meni. I braćo moja draga, ne morate da mi verujete, samo ga tamo pitajte, ajde snimi nam ceo chat i sve što se dopisivo sa dolarom, pa pogledajte koliko je on dobio dolara fa akaunta, koliko je dobio drugih akaunta, mogao sam lagano tih 40 akaunta, koliko god da sam uposlao, mogao sam ja sam braćo zaraditi. Mnogi akaunte rekao da ne rade, a u stvari radili su samo kako bi im poslao još, rekao sam evo ti uzmi, baš me briga, jer tada i on bio fair i korektan prema meni. Mogao sam ja, braću, svaki jedan akaunt da uzmem i da prodam po 3 dolara, ili čak za 10, dok ih on prodao po 20, naravno pametan. Mogao sam ja sve te akaunte prodati, kupiti sam sebi V-Bucks-e, ne 13.000, nego imate onaj popust, braćo, za 67 može se kupi 40.000 V-Bucks-a. I zašto ja moram, braćo, da uzimam njega 13, kad mogu da imam mnogo više sa svojim parama, sa svojim akauntima i tako dalje. Ali ne, dolar je bio glup, dao je Mihi da pomogne da kupi PlayStation, bilo mu ga je žao jer on ide svaki dan u igraonicu, nema kako da igra i tako dalje. Tako da ono, danas okrećemo novi list i nema više dobrote, ima dobrote onoliko koliko je potrebno. Ne na pretek, braćo. Svi oni koji nešto trebaju da dobiju od mene, nisu dobili, a trebaju dobit će, ali neće više biti dobrog dolara koji će činiti usluge i biti dobar, jer jednom, braćo, kada niste dobri, posle ste najgori, kao na primjer sad s Mihom. Njemu mnogo ide u korist da ima dolara, zato sad i dalje piše i smara i misli da će tim smaranjem nešto postići. Pretnjama, njegov ćale, njegov ćale, njegov ćale, i da ne kažem sad šta, neću da budem nekulturan, još mi to fali, neću da budem prost kao oni što su prosti, neću nikom da pretim, jer šta je to kao nešto pretiš, kao ovo, ono, dođi brate kući tu ispred brate, pa ću ti pokažem buraz ja nešto. Mislim da nećeš ni stići ono do kuće brate, staćeš ispred kuće i odmah će te uhapsiti ovaj prekor, kenjaš jedeš govna. Ali nema veze, samo hoću da kažem da i tad sam rekao šalji koga hoćeš buraz. Ako ti treba adresa, ako ne znaš, znaš gde sam. Sve je ovo jezivo smešno zbog gluposti. Zašto sam odlučio da ne radim više sa Mihom? Zato što poslednji put kad smo radili giveaway, on je rekao dolare pogledaj Discord, poslao sam ti jedan account od 60 kina kao nešto ovo ono, uđem ja na Discord, uđem na account, kad ono jebote account ne radi. I braće, to kad se desi, a on napiše, evo account, sad sam ga proverio, radi, i to kad se desi, i onda on kaže, radio je dolare, kako sad ne radi,
i onda posle se javi iskrenja kao jao dolare nije dobra šifra, nisam napisao znak uzvika na kraju. A vamo kaže copy paste sam, postao sam kako ne radi to, odmah znate da Kenji nešto izmišljava. Ne znam koji mu je razlog bio, verovatno je teo kao da da account i onda kao ne radi account, kao ne znam, sigurno se predomislio, otko znam. Ali svi vi što uzimate account od njega, bili youtuber ili ne, srećno sa tim i uzimajte i dalje, zašto da ne, jer pola accounta koji ste dobili, dolar mu je dao, dolar je kupio, dolar je platio, da bi na kraju vi dolar ukenjali nešto, mnogo lepo od vas. I trebalo je ovako nešto da se desi, da napokon dolar posluša Jokera i ne bude dobrica, kako on kaže. Tako da šta da vam kažem, braćo, ništa od ovoga mi nije bilo potrebno. Teo sam da pomognem jednom liku koji me izjebo, braćo. I sad dolar jede govno zbog toga, ali šta je tu je. Kao što rekao, znači ako ništa ne naučite iz svakakvih nekih situacija, baš ste samo da sjebali, ali ja sam definitivno naučio napokon svoju lekciju i nema više nikakvog pomaganja, bilo kakve saradnje, reklamiranja. Znači rekao sam sve malo pre, zbog čega, zašto, ko je koga iskoristio, ko se kome javio, zašto i dalje od mene smara na mailu i hoće i dalje da radimo zajedno, braćo moja. Sigurno možete da shvatite. Tako da jebi ga, braćo. Čuvajte se, nebitno koliko kod ima godina. Ali nikad neću moći da zaboravim ili oprostim ili šta god. Mihi, njegovom ocu, šta god da su rekli, pretili, pisali moje sestri. Tamo sad na Instagramu, ono što sam napisao da ga svi reportate, jer Kenja, braćo, zašto me šera na story, zašto laži, jede govna, kao, ovo nisi smeo da uradiš, za ovo kad vidi moj tata, ma jebote tata, bre, u oči da te jebe, u uši, ti si glup, ti ako se plašiš tvog tate, ne znači da se plaše svi, pa kogod daje, brate, to je jadno. Jadno je da ako tvoj otac ne zna šta radiš, da ti tako nešto spominješ njega, jer samo ćeš sebi namestiti problem. Provocira me, molim te još malo i na šta će ti stići od novca, stići ti kita i stići će ti plava koverta i tebi i tvojom ocu i onda ćemo svi da se vidimo tamo u sudnici, da pokazujemo neke slike razne, zanimljive, vrlo zanimljive i pretnje što si pisao i ti i tvoj otac kogod daje. Tako da, ljubi vas dolar. Budite mi pametni i ti, i tata i svi ostali, nemojte da se pravite pametni kao što tvoj tata kaže, jer nije dobro kad ne znaš šta radiš. Ljubi dolar, ne zaboravite da dođete na ovaj stream danas i vidimo se na Dolar Gospodu kanal, jer tamo hoću malo tryhardati, jebote pola sata snimam kad pre neki kao video, a? Tamo ću streamati malo try hard i onda ćemo se vratiti ovamo, rekao sam svaki dan, malo ovde, malo tamo pa se vidimo, braću. Vi ako hoćete lajkujte ovaj video, pogledajte ga do kraja, ono 30 minuta jebote led, mnogo dugačko traje. Idem, braću, da popijem moju kafu i vidimo se. By the way, srećen Uskrs, tucajte se, sigurno. Ja sam juče pojio 4-5 jaja, nije bilo dobro. Bez thumbnaila, bez edita, samo na YouTube ga šaljemo, pa ono, ostavite komentar šta mislite, jer me baš zanima šta vi mislite o svemu tome. Ko je koga iskoristio, da li dolaru treba Miha ili ne treba, da li Mihi treba dolar, naravno da treba, ali dolar više neće da radi s Mihom. Tako da Miho, prestani da kenjaš, skini mi se sa dnevnog reda, ne želim ništa da imam sa tobom jer si nestabilan, psihički si nestabilan, brate, ajde, ćao.